Ja sam Miljković Radiša, zvani Radašin. Bavim se fudbalom i građevinom. Od mene možda očekujete sve. Znači, sve što se traži i što je zanimljivo narodu, ja to prikažem. Znači, i od skidanja, ja sam na more muška ko stresa, što se kaže. Skidam čisto u kratke gaće, kupaće, u sve diskoteku. Skidaju mi i ove čurice kad se malo zagreju na pivu u diskoteku i cepaju majici, sve skidaju. I ja to mene odgovaram. Nije mi stid uopšte. Pa trudit ću se da pokažem seks, baš da pokažem, ne da kažu da li je bilo, da li je ovo, da li je pokriveno, nema, kod mene sve otkriveno se radi. Čega pa tošem? Možda se desi sutra ili prekosutra da uradim tetovažu farme, znak farme i ime farme. A ako uđem u finale, onda ću raditi na čelu. To je sad u našu državu svuda. Uđeš u autobus, svađanje, u prodavnicu svađanje, u diskoteku svađanje, sa ženom se svađam, znači sad je normalno svađate se, nenormalno ne svađate se. Ja sam šnajdo, svi pomerim, krojim, u kućanke, farmerice ću skrojim.